Dobar dan, dragi prijatelji, ljubitelji književnosti i pisane reči. Današnji segment 3 minuta za književnost posvetit ćemo ruskom piscu, lekaru i dramaturgu Mihajlu Bulgakovu i njegovom romanu Majstor i Margarita. Majstor i Margarita smatra se jednim od remek dela svetske književnosti 20. veka. Na spisku je obavezne lektire za srednje škole, tako da neću mnogo pogrešiti ukoliko budem pričala o radnji ovog romana, jer je praktično obavezno da je skoro svi pročitaju. Zašto je Majstor i Margarita jedno od najvećih dela svetske književnosti? Kojim temama se ovaj roman bavi? Pokušat ćemo da razmotrimo u ovom videu. Kako Bulgakov tako vešto barata jezikom i radnjom, ukazujući na to kako izgleda jedno totalitarno društvo u kome se sprovodi kontrola ne samo nad mišljenjem, nego i nad pisanjem. Da li je ljubav moguća u ovakvom društvu i koja je to svrha umetnosti? Tu je i ona čuvena rečenica rukopisi ne gore, o kojoj ćemo pričati i nadam se da ćete se i vi u komentarima uključiti u priču o ovoj rečenici. Za razmatranje romana Majstor i Margarita nemoguće je, a ne okrenuti se u vreme u kome je ovaj roman nastao. Naime, sam Bulgakov, koji je rođen u Ruskoj imperiji u Kijevu 1891. godine, za svog života bio je svedok nekoliko prevrata Prvog svetskog rata i boljševičke revolucije. U Kijevu otac rođen je u porodici sveštenika i majke bivše profesorke, porodica imala 7 dece, završio je Kijevsku gimnaziju i medicinski fakultet. U to vreme već se ženi sa svojom prvom suprugom Tatjanom Lapom i počinje za vreme Prvog svetskog rata da radi kao lekar, pregledajući po 100 pacijenata i ranjenika. Zbog ličnih tegoba i ovog teškog posla koji je obavljao, počinje i da uzima i da se leči morfijumom, pa je posle imao problema ili morao da se skida sa leka i tako dalje i tako dalje. Posle Prvog svetskog rata i sa ratova se vraća u Kijev, otvara svoju praksu i tu je svedok nekoliko, bar 10 prevrata i građanskog rata između Bele garde, dakle pripadnika kraljeve vojske i boljševika. Posle pobede boljševika njegova porodica, većina porodice emigrira u Francusku, a on ostaje u Rusiji. I pošto je jedva preležao tifus i difteriju, odlučio je da se posveti svojoj velikoj ljubavi, a to je pisanje, negde oko 1920. godine. Vrlo brzo postaje uspešan u svom radu i čak u novom društvu njegove komade dobro prihvata i Stalin, koji sam ide u pozorište da vidi njegov komad Dani Turbina, čak 15 puta, toliko je bio oduševljen ovim komadom da je rekao da Bulgakov toliko dobro piše da je iznad i levo i desno. Dakle, u ovo vreme, negde oko 1926. ženi se i svojom drugom ženom i putuje po Rusiji i posle prvog vrlo velikog uspeha komada Dani Turbinih i Samoodbrana, njegove reportaže i ono što on piše u književnim ruskim krugovima počinju da nailaze na kritiku. On je bio izuzetno satiričan u svojim komadima i jednostavno dela mu se više ne objavljuju. On je naravno očajan zbog toga. U jednom trenutku ga i sam Stalin poziva i pita ga da li bi želeo da dođe da radi u pozorištu, tako da tu neku poslednju trećinu svog života provodi u Boljšoj teatru. Negde u ovo vreme upoznaje i svoju treću ženu, Jelenu Šilovsku, njegovu veliku ljubav. Ona mu postaje inspiracija
i za roman Majstor i Margarita, koji je nastao u periodu od 1928. do 1940. godine. U ovom romanu Bulgakov se obračunava sa represivnim društvom, jer na papiru ima svu slobodu da kaže istinu, tu je slobodan. Ovaj roman prvi put je objavljen 1966. i 1967. godine, a u punom izdanju 1973. Dakle, roman ima dva narativna toka. Jedan se odnosi na Moskvu 30. godina prošlog veka, velika industrializacija u toku, na snazi je, dakle, Staljin vlada, i sa druge strane priča o Isusu Hristu, odnosno Ješu i Hanocriju i njegovom pogubljenju u Jerusalimu. Dakle, sam roman Bulgakov otvara kod Patrijaršijskog ribnjaka u Moskvi, sastaju se dva građanina. Jedan je mladi pesnik, Ivan Nikolajević Ponirjov, zvani Bezdomni, a drugi je predsjednik književnog udruženja Mihajl Aleksandrović Berlioz, on je predsjednik udruženja Masolit, dakle masovna literatura ili literatura za mase, i sastaju se da bi raspravljali o antireligijskoj poemi koju je Bezdomni napisao, koja ipak nije dovoljno dobra, jer kroz kritiku zapravo potvrđuje postojanje Isusa Hrista, smatra Berlioz. I baš u tom trenutku, dakle, na samom početku pisac nam predočava jednu od glavnih tema kojom će se baviti u romanu, a to je propaganda na neki način, odnosno zabrana religije i vere. I satiričan ton kojim on počinje ovaj roman nastavit će se i dalje. I baš u tom trenutku, dok oni raspravljaju, pojavljuje se Lucifer, lično u liku profesora Volanda, koji, dakle, je zapravo oličenje Sotone. Osim toga, tu je naravno i svita, Korovjev, prevodilac i konferansije Butler, zatim Behemot, jedna od najpoznatijih mačaka, mislim, u svetskoj književnosti, debeli mačak koji hoda na dve noge, igra šah i pije alkohol, zatim Azazelo, plaćeni ubica, i crvenokosa lepotica, vampirica Hela. Voland proliče da Berlioz neće dočekati veče i sastanak udruženja, dakle, vrlo uskoro se to i događa, Berlioz pada pod tramvaj i biva mu odsečena glava. U odbranu svoje teze, sam Voland, dakle, profesor, lično priča o postojanju Pontija Pilata, koji sudi Isusu iz Nazareta, odnosno liku koji se zove Ješua Hanocri u ovom romanu. Pontije Pilat je predstavljen kao usamljen čovek, on ima glavobolje i jedini prijatelj mu je pas. Delovi u kojem se opisuje suđenje i pogubljenje Ješue Hanocrija prikazani su izuzetno realistično, za razliku od Moskve 30. godina, u kojima se Bulgakov koristi magijskim realizmom da dočara sve to što ljudi rade, dakle, ljudi jure za novcem, u Verijeteu, u pozorištu, profesor crne magije Voland održava svoju predstavu u kojoj novčanice padaju, a građani počinju da ih jure, žene iskaču na scenu zato što se besplatno deli garderoba i parfemi, pa im posle cipele nestaju i moraju da idu bose. I tako Voland sprovodi svoju pravdu nad građanima koji su izloženi materializmu, na neki način svim onim lošim što ljudi rade. I kada ga pitaju kakvi su ljudi, kaže on nisu se mnogo promenili, jer on je tu od ko zna kada, profesor Voland. Mladi pesnik Bezdomni pokušava da mu se suprotstavi, ali završava u duševnoj bolnici u kojoj će kasnije sresti majstora koji mu priča da je njegov roman o Pontiju Pilatu, koji je napisao, zabranjen, da je on zbog toga bio očajan, da je spalio rukopis, da je bio jako zaljubljen u Margaritu,
ali da je zato što nije uspeo da štampa svoju knjigu, na neki način prekinuo i vezu sa njom i da je zato i on završio u duševnoj ustanovi. Ne možete proći pored đavola da vas ništa, da ne izađete bar sa nekom malom povredom. Dakle, nazad u Moskvi Voland vlada Varieteom. Dok čitate ove scene na izuzetno satiričan način, počećete i nesvesno da se smejete, jer opisujući ljude i sve to što oni rade, Bulgakov tako vešto dočarava sve te ljudske osobine kao što su pohlepa, potkazivanje, mržnja i tako dalje. Ljudi se nisu mnogo promenili, kaže profesor Voland, bez obzira na promenu u vlasti. I upravo ovde on koristi taj magični realizam i fantastične opise dešavanja u Moskvi, što je zapravo sjajan način da prikaže šta sve to ljudi rade, jer ako bi sve to prikazao realistično, ko zna da li bi moglo i da se čita. Dakle, roman se bavi temama dobra i zla, nevinosti i krivice, hrabrosti i kukavičluka, koji Bulgakov posebno kritikuje, kao i odgovornosti prema istini kada je odbija nadležni autoritet slobodom duha u neslobodnom svetu, kao i ljubavlju. Takođe, u ovom romanu Bulgakov ističe značaj umetnosti. Evo kako izgleda jedna scena, dakle, roman je i satirična kritika koja osuđuje propast ljudskih vrednosti kroz portretisanje ljudskih karaktera. Evo jedne scene iz Varietea, pošto je profesor Voland održao svoju predstavu crne magije. Istražni organi su se smestili u kabinetu Varenuhe, gde su počeli da pozivaju jednog po jednog službenike Varietea koji su bili svedoci jučerašnjih događaja za vreme predstave. Treba reći da je istraga bila prinuđena da na svakom koraku savlađuje nepredviđene teškoće. Nit se svaki čas skidala i gubila. Jesu li postojale plakate? Jesu. Ali preko noći su preko njih bile zalepljene nove, a sada nema ni jedne, pa makar ih ubili. Odakle se stvorio sam mag? Ko to zna? Znači, sa njim je zaključen ugovor? Po svemu sudeći, odgovori uzbuđeni Vasilij Stepanović. Ako je zaključen, onda je morao da prođe kroz knjigovodstvo. Svakako, odgovori uznemireni Vasilije Stepanović. Pa gde je onda? Nema ga, odgovori šef knjigovodstva, bledeći sve više i šireći ruke. I naravno, ni u fasciklama knjigovodstva, ni kod finansijskog direktora, ni kod Lihodejeva, ni kod Varenuhe nije bilo traga od bilo kakvog ugovora. Kako se preziva taj mag, Vasilij Stepanović ne zna, nije bio juče na predstavi. Razvodnici takođe ne znaju. Blagajnica se dugo mrštila, borala čelo, razmišljala, na kraju rekla. Čini mi se Voland, a možda i nije bio Voland. Možda je Faland. Ispostavilo se da u birou za strance ni o kakvom Volandu, pa ni o Falandu nemaju pojma. Kurir Kavrpov je saopštio da je taj mag odseo u stanu Lihodejeva. U stan su, razume se, odmah otišli. Nikakvog maga tamo nije bilo. Pa ni samog Lihodejeva. Kućne pomoćnice Grunje takođe nije bilo i niko nije znao gde je. Predsjednika udruženja stanara Nikanora Ivanovića nema. Dešavalo se nešto nepojmljivo. Nestalo je čitavo rukovodstvo administracije, sinoć je održana skandalozna predstava, a ko je organizovao i po čijem naređenju nije se znalo. Da li ovakvom društvu, koje je zagrezlo u jurnjavi za novcem i borbi za moć, gde građani jedni i druge potkazuju, da li je ljubav moguća? Bulgakov misli da jeste, svoju tvrdnju opravdava kroz lik Margarite, koja je majstorova ljubav. Ona žrtvuje brak bez ljubavi i život u vili, da bi došla da živi sa njim u lepom stanu u suterenu i gde zajedno uređuju njegov rukopis. Zarad umetnosti ona je spremna čak da proda dušu đavolu i u romanu je vidimo kao domaćicu velikog bala kod Satane, na kome je mažu krvlju da bi je podmladili, a za zelo joj daje kremu koja podmlađuje i lice i telo. Ona leti iznad Moskve kada priđe profesoru Volandu koji daje posebne moći. Čitaoče za mnom, ko ti je rekao da na svetu ne postoji prava, verna, večita ljubav? Neka takvom lažljivcu odseku njegov pogani jezik. Za mnom, čitaoče moji, samo za mnom, a ja ću ti pokazati takvu ljubav.
Ne, majstor je grešio kada je sa gorčinom pričao Ivanuški u bolnici, onome času kada je ponoć već bila prošla da ga je ona zaboravila. To i se nije moglo dogoditi. Razume se da ga ona nije zaboravila. Njegova ljubljena zvala se Margarita Nikolajevna. Sve što je majstor o njoj govorio jednome pesniku bila je sušta istina. Jadnome pesniku. Verno je opisao svoju ljubljenu. Ona je bila lepa i pametna. Tome treba dodati još jednu stvar. Sa sigurnošću se može reći da bi mnoge žene dale sve što imaju kad bi mogle da zamene svoj život za život Margarite Nikolajevne. I tako dalje, i tako dalje. Smatra se da je jedan od glavnih uticaja na ovo delo Goetheovo delo Faust. On i Margariti daje ime po Goetheovoj Gretchen, koji se u romanu Faust obraćaju kao Margarita. Što se tiče imena Behemot, za koga ste me pitali u komentarima, ovo ime, dakle ime mačka Behemot na ruskom znači nilski konj, ali zapravo se odnosi na čudovište iz Biblije. Pored Fausta, Biblija predstavlja jedan od važnih tekstova na koje se ova knjiga oslanja, naravno u tom svom drugom narativnom toku u kome se govori o pogubljenju Isusa Hrista i presudi Pontija Pilata u Jerusalimu. Dakle, tu je i čuvena sintagma rukopisi Negore koju smo spomenuli na početku, koju izgovara profesor Voland lično i koju neki tumače u to da umetnost ne možete uništiti, a zapravo odnosi se i na neku slobodu, dakle ideje o slobodi, pravdi, pravu na slobodu izražavanja ne mogu se uništiti i one traju i dalje, čak i ako želite da spalite rukopis kao što je to majstor učinio, ideja o umetnosti, ideja o nekom delu, ukoliko želi da izaći će, možete spaliti rukopis, ali ćete i dalje želeti da napišete tu priču. Šta bi za vas značilo to rukopisi Negore? Napišite mi u komentarima ukoliko je želite. Ja bih voljela da čujem šta vi mislite o tome, da zajedno rastumačimo ovu sintagmu, možda će nam pomoći da bolje razumemo jedni druge i sve to što nam se u životu dešava. Inače, sam Majstor i Margarita, kao što sam rekla, bio je nadahnut Biblijom, a ovo delo Majstor i Margarita nadahnulo je poznatog muzičara Micka Jaggera iz grupe Rolling Stones da napiše svoju pesmu Simpatija, odnosno Sažaljenje za đavola. Poznata pesma, nisam znala do skora da je na nju uticao zapravo ovaj roman. I evo šta on kaže u svojoj pesmi. Molim vas, dozvolite mi da se predstavim, čovek sam bogatstva i ukusa, tu sam već mnogo godina, mnogim ljudima ukrao sam dušu i veru. Bio sam tu kad Isus Hrist imao svoj trenutak sumnje i bola, postarao sam se da Pilat opere ruke i zapečatio sam mu sudbinu. Drago mi je da vas upoznam, nadam se da mi pogađate ime, ali ono što vas zbunjuje je priroda moje igre. Kao što je svaki policajac kriminalac i svi grešnici sveci, kao što je pismo glava, zovite me Lucifer. Pošto mi je potrebno da me neko obuzda, pa ako me sretnete, budite ljubazni, imajte sažaljenja i ukusa i iskoristite svu svoju dobro naučeno vaspitanje i politiku, inače ću vam uzeti dušu. Veliko upozorenje u odnosu na đavola izriče Mick Jagger u ovoj pesmi Sympathy for the Devil. Nadam se da ste danas imali vremena za književnost i nadam se da ćete nastaviti da pratite ovaj kanal. Hvala vam na vašim komentarima, puno mi znače i inspirišu me da nastavim i dalje da snimam kad god to mogu.